poslanici, dame i gospodo, poštovana predsednice Vlade, poštovani članovi Vlade, pristupamo postavljanju poslaničkih pitanja u vremenu od 16 do 19 časova, saglasno članu 205. Poslovnika Narodne skupštine. Samo da na početku još jednom ponovim da izlaganje narodnog poslanika koji postavlja pitanje ne može da traje duže od tri minuta. Posle datog odgovora na poslaničko pitanje, narodni poslanik koji je postavio pitanje ima pravo da u trajanju od najviše tri minuta komentariše odgovor na svoje pitanje ili da postavi dopunsko pitanje. I po dobijanju odgovora na dopunsko pitanje, narodni poslanik ima pravo da se izjasni o odgovoru u trajanju od najviše dva minuta. Nakon toga nema daljih komentara od strane članova Vlade. U toku postavljanja pitanja nisu dozvoljene replike i ukazivanja na povredu Poslovnika. Kao što znate, redosled će biti utvrđen prema dosadašnjoj praksi. Reč će najpre dobijati narodni poslanici koji ne pripadaju ni jednoj poslaničkoj grupi, a zatim od najmanje prema najvećoj poslaničkoj grupi. Dame i gospodo, prelazimo na postavljanje poslaničkih pitanja. Reč ima narodni poslanik Vladan Glišić. Izvolite. Poštovani predstavnici Vlade, moje pitanje je upućeno ministru kulture, tiče se izmena i dopuna zakona o službenoj upotrebi jezika i pisma, koji već tri godine čami u fiokama ministarstva. Prethodni ministar Vladan Vukosavljević je pripremio taj zakon i taj zakon bi trebao da pomogne da se zaštiti ćirilica kao naše identitetsko pismo. Ne znam da li ste upoznati da od 2008. godine ISO standardom 639/2, sve što je pisano na ćirilici je na srpskom jeziku, a sve što je pisano na latinici je na hrvatskom jeziku. Znači, tako se primenjuje i na Gmailu, i na Facebooku, i na Instagramu, i tako se naša kulturna baština gubi. U svakom slučaju, mislim da je potrebno što pre pustiti ovaj zakon u proceduru, jer znate kako, kada je ovde 1915. je ušla nemačka okupaciona sila, prvo je zabranila ćirilicu. Kada je formirana nezavisna država Hrvatska, prvo je zabranila ćirilicu, a onda je počela da ubija Srbe i druge u Jasenovcu. Danas časnici nezavisne države Hrvatske znamo kako se ponašaju prema našem pismu u njihovoj državi. Znači, imamo sve razloge zaštititi ćirilicu i nije mi jasno zašto ministarstvo čeka i zašto vladajuća većina ne pusti što pre taj zakon u skupštinsku proceduru, jer po sadašnjem zakonu koji već 15 godina čeka bude usaglašen sa Ustavom Srbije, uskim tumačenjem službene upotrebe jezika i pisma, mi dolazimo u situaciju da samo državni organi i državne organizacije su obavezne da koriste ćirilicu. Znači, potrebno nam je da se u ovim izmenama i dopunama zakona koji su u fioci u ministarstvu je tačno predviđeno da se ta upotreba proširi i da na kraju dođemo u situaciju da možemo ozbiljno da tražimo da se ćirilično pismo primenjuje više u Srbiji i da se više štiti, jer je to pitanje našeg identiteta. Ako mi ne znamo koliko je ćirilica važna, pogledajte kako se naši neprijatelji prema nama odnose i onda ćemo znati koliko je bitna. Moramo se setiti i toga da je bila najavljena još 2017. godine od vođe Srpske napredne stranke, a predsednika Srbije, najavljena deklaracija o zaštiti srpskog naroda koja je trebala da se pretvori i u zaštitu srpskog jezika i ćirilice, da je to trebalo uraditi zajedno sa Republikom Srpskom. Međutim, u jednom trenutku je to, kao i ovaj zakon, nestalo iz prostog razloga što je vođa SNS-a rekao da želi da ima što širu međunarodnu podršku, a ne što širu međunarodnu osudu. Ja ne znam na koju je međunarodnu zajednicu mislio, ja znam da ni Brazil, ni Indija, ni Kina, ni Rusija, niko od njih da se neće maltretirati zbog toga, a ovi drugi nisu jedina međunarodna zajednica. Znači, u svakom slučaju ne znam, za Dodika znam, na osnovu toga kako se do sada ponašao, da nije baš plašljiv. Ne znam šta je to vođu SNS-a, a predsednika Srbije uplašilo da još ne dozvoljava da se ta deklaracija donese, a isto tako me interesuje zašto Ministarstvo kulture drži u fioci ovaj predlog zakona. Hvala. Hvala. Potpredsednica Vlade i ministarka Maja Gojković. Zahvaljujem, poštovani poslaniče. Vaše pitanje na mestu, samo sadržina pitanja ne odgovara uopšte istini, jer promašili ste adresu kojoj se obraćate. Ministarstvo kulture i informisanja ne može da bude predlagač takvog zakona, ili možemo da se držimo one
one izreke da hartija trpi sve, pa da bilo koje ministarstvo može da napiše bilo koji predlog zakona. Tako da u fiokama Ministarstva kulture i informisanja u istorijatu ovog ministarstva ima svašta. I tu svašta mogu da nađem, ali ovaj nacrt zakona ne postoji u Ministarstvu kulture i informisanja. Mogu samo da vas podučim da takav predlog zakona može jedino da podnese Vladi Republike Srbije na razmatranje zakonodavstvo naše. Znam da je bilo nekakvih inicijativa ranije od strane ministra pre mene u kojima se razmatralo mogućnost, dakle, da se donese takav propis. Bilo je i javne rasprave, polemike, ne one zvanične koje ide posle predloga zakona, jer predlog zakona nikad nije ni donet, nego ovako u javnosti bilo je mnogo zamerki na uvođenje nekih pravnih termina koji ne postoje inače u pravnom životu Republike Srbije. Kada se nešto predlaže i donosi, onda moramo da imamo nešto ozbiljno što je usaglašeno sa pre svega Ustavom Republike Srbije, a vi ste citirali samo jedan član, a zatim i druge zakone koje koristimo, a sudaraju se prosto sa eventualnim donošenjem ovakvog zakona. Slažem se sa vama, mnogo putujem po Srbiji, vidim anomalije da je ćirilica kao naše pismo u potpunoj defanzivi i ono na što mi treba prvenstveno da obratimo pažnju, da državne ustanove koriste ćirilicu i ćirilično pismo, naravno uz latinicu. Ne bih se složila sa vama, kako ste vi rekli, da je to hrvatski jezik, nego mi govorimo i pišemo, izvinjavam se, mi govorimo srpskim jezikom, koristimo ćirilicu, ali koliko znam, naš narod prosto ni ne razlikuje kada čita neki tekst ćirilični i latinični. Ne možete kažete da je to hrvatski jezik ako je nešto napisano latinicom. Ne mogu da se složim sa vama jer jednako koristim i jedno i drugo i uopšte ne primećujem kada prelazim sa ćirilicu na latinicu. Imam veliku zamorku na vašu komunikaciju, pokušaju da uvredite svako ko se bavi politikom u našoj državi, koji je zaslužio veliko poverenje građana Srbije i ne kaže se vođa Srpske napredne stranke, nego se kaže predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić ili predsednik Srpske napredne stranke. A malicioznost u postavljanju pitanja, to ostavite za neka druga mesta. Ako želite stvarno da čujete nečiji odgovor, onda na takav način i postavljajte pitanje i nemojte se trudite da budete malo interesantni jednom određenom delu javnosti, pa da neko kaže, e, super što si rekao da je neko vođa. Nije vođa, nego je predsednik ove države za koje je glasalo skoro 60% izašli građana na prethodne izbore. Tako da kažem, evo, ako vi insistirate da se ministarstvo pozabavi inicijativom da zakonodavstvo donese neki takav zakon, ja ću vas poslušati kao poslanik, jer poštujem sve poslanike ovog parlamenta i krenut ćemo u pravljenje takvog nekog, neke javne rasprave o potrebi definisanja prave uloge ćirilice u skladu sa Ustavom Republike Srbije i raditi zajedno sa zakonodavstvom da oni predlože parlamentu nekakav zakon. Hvala. Hvala. Narodni poslanik Vladan Glišić, samo se ponovo prijavite. Poštovana ministre, uzevši u dobroj veri da je tačno to što govorite, neću sumnjati, tako da verujem da ste u pravu. Ali moram da se osvrnem na to da smo mi u javnosti imali ozbiljne intelektualce i ozbiljne javne ličnosti koje su govorile da takav predlog postoji. Gde je on nestao, umeđu vremenu, šta se s njim desilo, ostavit ćemo nekom drugom da utvrđuje. A što se tiče ovoga što prevazilazi samu priču zakona, tiče se malo i deklaracije i svega toga što nas dovodi u situaciju da se suviše ustručavamo kada razmišljamo o jednom delu međunarodne zajednice koja bi možda imala problem s tim da se srpski jezik i ćirilično pismo što više koristi u Srbiji. S druge strane, ja sam citirao ISO standard koji ne zavisi od nas da li je latinica
hrvatsko ili srpsko pismo, znači neko je već od hrvatskih lobista uspeo da postigne to da se u tim delovima međunarodne zajednice, koju ja mnogo ne cenim, ali ima svoju političku težinu, smatra da je latinično napisan tekst hrvatski jezik. Znači, mi s tim imamo problem i već sad više ne možemo se igramo da ne znamo da nam se to desilo. A s druge strane, kada se već tiče ovih stvari koje se ulaze u odnos pozicije i opozicije, ja nikoga nisam vređao, vođa nije uvredljiv naziv, ali mislim da sadržinski dobro opisuje predsednika vaše stranke. I mislim da odnos vaš prema njemu takođe dobro je opisan u toj reči, sa svim istorijskim naslagama koje termin vođa ima. Ne možete reći da je to uvredljivo i niko ne može reći u tumačenju jezika i termina da je to uvredljiv termin. Znači, moje nije da budem nemaliciozan, moje nije da budem blagonaklon, moje nije da budem neko ko će glancati bistu vašeg vođe i vašeg predsednika, moje je da budem kritičan, pa nekad možda i oštrije, bitno je da se zadržim u granicama pristojnosti, što ja uvek se trudim da budem. I u tom smislu potrebno je u ovom parlamentu da neko bude opozicija, malo nas je, ja sam jedini poslanik opozicije srpskog naroda, tako da u tom smislu je normalno da očekujete da će moji komentari biti oštri i prema vašem predsedniku, i prema vođi vaše stranke, i prema vašoj vladi, a što se tiče predsednika naše države, ja se trudim da tu titulu poštujem, zato što ona je postojala i pre toga što je predsednik vaše stranke izabran na to mesto, postajeći kad on bude sišao sa tog mesta, možda će se čak udostojiti da ispoštuje sve građane Srbije, pa da napusti mesto predsednika vaše stranke dok je predsednik svih nas koji nismo članovi vaše stranke. Hvala. Hvala. Potpredsednica i ministarka Maja Gojković. Niste me sad baš ništa pitali, ali kako ste pitali, tako ću i da odgovorim. Znači, u pravu ste, za ISO standarde ste potpuno u pravu, mnogo slučajeva naše prošlosti, naši susedi bili su mnogo brži i organizovaniji i istina je sada da sve što se štampa na latinici prosto se podvodi pod kao baštinu Hrvatsku, a ne srpsku, i to mi je skrenuo pažnju i gospodin Vladimir Pištalo kako se to radi u Americi u Kongresnoj biblioteci i da na to prosto moramo da obratimo pažnju, jer zamislite kada bi bilo ko od naših velikih, a to se dešava, srpskih pisaca dobio štampano izdanje latinicom, on se tamo podvodi kao hrvatski književnik, odnosno kao hrvatsko književno delo. I tu ste delimično u pravo. Niste me dobro slušali, molim da me slušate kada vam odgovaram, da bi postojao nekakav dijalog. A to je da inicijativa jeste postojala, ali zakon ne predlaže Ministarstvo kulture i informisanje. Rekla sam da je vođena jedna javna polemika. Nisam pravila kategorizaciju intelektualaca, ili jesi ili nisi intelektualac. Znači, ne postoje viđeni i neviđeni intelektualci, to moram da vas ispravim. Znači, ili jeste neko intelektualac ili nije, ali ne znam ko daje ocenu tog intelektualizma. Možda neka šira javnost. Deklaracija je izuzetno ozbiljna stvar i koliko ozbiljna stvar vođenje države, tako da treba odmeriti dobro šta bi pozitivno, a šta bi možda u nekom drugom smislu donela ta deklaracija, i nije to tako jednostavno i lagodno kako neko posmatra onako sa klupe prema ljudima koji vode državu koja je uvek pod nekim manjim ili većim udarima sa strane. Lično poštujem instituciju predsednika, predsednika države. Ja nikada ne bih rekla da je predsednik vaše bivše stranke vođa Šapić, nego bih rekla da je predsednik vaše stranke. Jer vođa je nekada u istoriji naše civilizacije bilo nešto veoma ružno, pežorativno i nešto što je donosilo negativne posledice po čitav svet, te vas dalje molim da nastavite sa vašim uljudnim postavljanjem pitanjima i da predsednika jedne stranke zovete predsednik, a pogotovo kada se obraćate predsedniku jedne države, a bivši predsednik nije otišao,
sa tog mesta, nego je izgubio izbore od, naravno, bivšeg predsednika gospodina Tomislava Nikolića. I tako je otišao, a Tomislav Nikolić se nije ni kandidovao. Tako da ne znam ko je to tako otišao, kako vi to lepo opisujete. Hvala vam puno. Zahvaljujem. Idemo dalje. Narodni poslanik Samir Tandir. Izvolite. Poštovani predsedniče Narodne skupštine, poštovani potpredsednici, koleginice i kolege narodni poslanici, poštovana predsednice Vlade Republike Srbije, poštovane ministrice i ministri, na početku želim da istaknem nesporne rezultate rada Vlade u borbi protiv COVID-19. Želim da istaknem da smo kao država lideri kada je u pitanju broj vakcinisanih i revakcinisanih građana i ponosni smo svakako na činjenicu da naši građani imaju na raspolaganju 4 vakcine i da svako ima slobodu izbora da li želi da bude vakcinisan. Hoću posebno da istaknem ekonomski paket mjera koji smo usvojili ovde u Narodnoj skupštini, a tiče se najranjivijih dijelova našeg društva, naših penzionera, kao i svih građanki i građana i posebno kada je u pitanju pomoć privredi. Želim da istaknem opredjeljenost ove vlade, predsednice vlade i njenog kabineta, da se sva otvorena pitanja i otvorenost kabineta prema nama narodnim poslanicima, da se sva otvorena pitanja koja imamo rješavaju. Pitanje upućujem predsednici Vlade Republike Srbije, kada možemo očekivati popuštanje mjera kriznog štaba. Zanimaju me, znači, kratkoročne i dugoročne projekcije. Takođe, zanimaju me kakvi su ekonomski trenutno pokazatelji, kakve su projekcije BDP-a, kako stoji izvoz i da li neko od privrednika pokušava da zloupotrijebi ovu situaciju da bi otpuštao radnike. Drugo moje pitanje je upućeno Ministarstvu za brigu o selu. Želim takođe da istaknem da kada smo konstituisali ovu vladu, poslanici Stranke pravde i pomirenja su jasno istakli da je jako važno što imamo Ministarstvo za brigu o selu, jer ja dolazim iz dijela naše zemlje koji se Sandžak zove, to je planinski kraj. Naša sela su jako razuđena i hoću da istaknem da selo Zabrnjica kod Priboja je udaljeno od centra Priboja 30 km i da bi došli do tog sela morate da prijeđete granicu. Karaula je udaljena 40 km od centra Prijepolja kao i Komaranski kraj. Sela Pešterske visoravni, Delimeđe, Kladnica, Raškoviće, Cetanoviće su takođe udaljeni po 50 i 60 km. I jako je važno da danas imamo ministarstvo koje se direktno brine za naše selo, da ti ljudi moraju imati osnovne uvjete za život, jer ne može neko svaki dan da ide 50 i 60 km, da vodi, ne znam, svoje dijete, unuče u vrtić, u ambulantu i tako dalje. Znači, konkretno pitanje za ministarstvo, kako planirate prevazići probleme između ruralnog i urbanog i koje konkretno akcije planirate da sprovedete i kad? Hvala. Hvala. Premijerka Brnabić, izvolite. Hvala vam. Dobar dan, poštovani narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije. Pre svega želim da kažem, narodni poslaniče, da mi je drago da smo se videli nakon što smo mi poslednji put bili ovde i odgovarali na pitanja vas, narodnih poslanika, kao što smo se i dogovorili i mislim da je to pravi primer saradnje između izvršne zakonodavne vlasti, našeg poštovanja prema narodnim poslanicima i ovom domu i naše otvorenosti da čujemo i vaše komentare i vaše kritike i vaše sugestije i kako možemo da unapredimo dalje rad Vlade Republike Srbije. I još jednom želim da vam kažem da su moja vrata uvek otvorena za sve narodne poslanike, da vidimo kako zajedno možemo da nastavimo da guramo Srbiju u pravom smeru najbrže što možemo. Što se tiče vakcinacije, evo da
obavestim i građane Republike Srbije i vas narodni poslanici o stanju vakcinacije. Podaci su pre nekih otprilike pola sata, 45 minuta pre nego što sam krenula iz vlade u Skupštinu. Dakle, mi u ovom trenutku imamo vakcinisano 1.356.000 ljudi otprilike, od kojih imamo revakcinisanih 913.000. Ja se nadam da u narednih nekoliko dana i pređemo tu brojku od 1.000.000 revakcinisanih ljudi, što je zaista izuzetno, izuzetno značajno. Mi smo čak sada uveli i u treću kategoriju po kojoj u stvari pratimo našu vakcinaciju i prema kojoj ćemo takođe odlučivati u okviru kriznog štaba i o merama, popuštanju mera, zatezanju mera, kako da pravimo dobar balans između privrede i zdravlja, ali i mentalnog zdravlja nacija. Ta treća kategorija je imunizovani građani, odnosno u principu potpuno zaštićeni građani, i to praktično brojimo broj građana koji su primili, dakle, 3 nedelje nakon revakcinacije. I takvih građana u ovom trenutku imamo 564.663, dakle, otprilike nešto oko malo ispod 10% punoletnog stanovništva, tako da ne ide nam loše, ali svaki dan je važan i zaista moramo da uradimo sve što možemo da što više ubrzamo dalju vakcinaciju, da razgovaramo sa ljudima, da komuniciramo koliko je ovo važno i da se borimo. Tako da u ovom trenutku 913.000 revakcinisanih građana, ali ako računamo da su građani zaštićeni nekih 3 nedelje nakon revakcinacije, to je 564.663 građana na današnji dan. Otprilike i dalje imamo oko 10.000 građana Republike Srbije koji se svakodnevno prijavljaju putem portala e-uprave za vakcinaciju, što i dalje jako dobro, ali ono što znam je da postoji mnogo, mnogo građana koji ili ne znaju ili ne žele, ne osjećaju se lagodno da se prijave za vakcinaciju putem portala e-uprave ili putem kontakt centara. Zbog toga u sve više lokalnih samouprava imamo otvorene punktove za masovnu vakcinaciju, da ljudi dođu bez poziva, kako nam budu stizale dodatne vakcine, a to je početkom aprila dodatnih 500.000 Sinopharm vakcina. Takođe, 5. aprila očekujemo još nekih 106.000 Pfizer vakcina. Očekujem da će zaista u svim lokalnim samoupravama biti otvoreni punktovi za masovnu vakcinaciju bez prijava, a da ćemo uz podršku lokalnih samouprava i naravno resornog ministarstva, odnosno Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, koji se zaista izuzetno aktiviralo po ovom pitanju, ući i u svako selo i obezbediti da zaista svako ko bude želeo da se vakciniše, da se i vakciniše uglavnom vakcinom kojom žele. Što se tiče ekonomskog paketa mera i pomoći privredi, dakle, vi znate naravno da smo usvojili ovaj treći ekonomski paket mera, sve ukupno kroz ta tri paketa mera mi smo iz budžeta Republike Srbije izdvojili 8 milijardi evra direktne podrške privredi i građanima. Po tome smo jedna od 10 najboljih zemalja sveta, dakle, jedna od 10 zemalja koja je najviše dala za podršku ne samo privredi, već i direktnu finansijsku podršku građanima, i to se vidi u našim ekonomskim rezultatima po tome što imamo jedno od najboljih ekonomskih rezultata u Evropi, ne samo u odnosu na BDP, gde smo imali minimalni pad BDP-a od nekih 1% u 2020. godini, već i po tome što je Srbija, mislim, jedina zemlja u kojoj su rasle plate, u kojoj su rasle takođe i penzije, u kojoj smo zajedno sa privredom povećali minimalnu cenu rada za 6,6%, inflacija stabilna, javni dug pod kontrolom, i time ne mogu da se pohvale ni mnoge druge, ni veće, ni bogatije zemlje zapadne Evrope. Tako da paket mera i pomoći privredi i građanima daje svoje rezultate, a želim takođe da naglasim da se naši sastanci i razgovor sa različitim industrijama i sektorima u okviru privrede Republike Srbije
nastavljaju, tako da mi već sutra imamo dodatne sastanke sa onima koji su najviše pogođeni. Neki traže dodatne savete oko toga kako da iskoriste sredstva iz Fonda za razvoj, neki oko toga kako da iskoriste garancijske šeme koje radimo zajedno sa privrednim komercijalnim bankama, za koje opet garantuje Vlada Republike Srbije, što je ogromna direktna podrška našoj privredi. Neki jednostavno samo traže da rade. Ne žele nikakvu finansijsku pomoć i podršku, samo žele da pokušamo zajedno da napravimo plan kako možemo da otvaramo našu privredu, šta mogu da očekuju, čemu mogu da se nadaju, jer ljudi samo žele da rade. Neki traže da produžimo radno vreme koje je u ovom trenutku između 20 časova i 20, odnosno 21 čas u zavisnosti od toga koja grana industrije je u pitanju. I pokušavamo zaista da investiramo i naše vreme i našu energiju, da čujemo sve, da saslušamo i da zajedno u ovim teškim trenucima održimo našu privredu. Do sada prvi kvartal ide, na kucnemo drvo, dobro, nešto malo bolje nego što smo očekivali. Ne želimo da budemo preveliki optimisti, i dalje je izuzetno teška situacija, posebno teška u zemljama Evropske unije na koje je naša privreda naslonjena, i Nemačkoj, i Italiji. Imate višemesečni lockdown, dakle potpuno zatvaranje, naravno da privreda trpi, naravno da se time smanjuje kupovna moć i apetit kupovni stanovništva, od toga zavisi i naša privreda, dakle ne možemo biti preveliki optimisti, ali za sada sve što mi možemo da uradimo ide to jako dobro. Imali smo u januaru nešto manji pad nego što smo očekivali, opet januar 2020. godine je bio rast, ukoliko se ne varam, nešto preko 6%, dakle januar 2020. nam je bio toliko jak da je zaista očekivano da smo imali pad, ali smo imali mnogo manji pad nego što smo očekivali. Industrija nastavlja da raste, vidi se taj oporavak, to je zaista nešto što nas ohrabruje. Imamo investitore koji su nastavili i da investiraju i da grade pogone i da otvaraju pogone. Samo u poslednje vreme i kamen temeljac za veliku japansku investiciju Toyo Tires. Imamo još jednu najavu velike japanske investicije u Novom Sadu. Imali smo otvaranje pogona novog pogona fabrike Continental, koji se dalje širi zato što na sve ono što su već radili u Srbiji i ono što razvijaju u svom istraživačkom i razvojnom centru u Novom Sadu, sada će to i proizvoditi u Republici Srbiji. To je neverovatna dodatna vrednost, ali kada u ovako teškim trenucima nastave da investiraju nemački i japanski investitori, onda nema boljeg signala da je Srbija stabilna, bezbedna, jaka zemlja i da je pred nama dobar perspektiva. Ali moramo da nastavimo da radimo svaki dan naporno i čini mi se sve napornije, zato što su ovo trenuci kada mi možemo da nadoknadimo ono što je propušteno i da skočimo brže u trenucima kada neki drugi zaostaju. Tako da imamo ambiciozne planove, vidjet ćemo kakav će biti prvi kvartal, za sada deluje nešto bolje nego što smo očekivali, ali je izazovna godina pred nama. Što se tiče popuštanja mera, opet moram da ponovim, mi pratimo situaciju bukvalno na svaka dva sata. Pratimo i broj novozaraženih i procenat novozaraženih u odnosu na ukupno testirane i pojedinačno po lokalnim samoupravama, i broj hospitalizovanih i broj otpuštenih iz bolnice, nažalost i broj preminulih, i trudimo se da u odnosu na sve ovo gledamo kakve mere mogu da budu. Postoje, ponavljam, tri stvari koje uvek imamo u vidu kada razmišljamo o merama. Prva stvar je naravno zdravlje nacije, zaštita života, zaštita i podrška zdravstvenom sistemu Republike Srbije i zdravstvenim radnicima Republike Srbije. Druga stvar je privreda. Privreda mora da radi, da bi ljudi imali posao, da imaju čega da prehrane porodicu, da znaju da postoji život i nakon ove korone, ali i da bi se punio budžet Republike Srbije, zato što je borba protiv ovog koronavirusa
izuzetno skupa. Izuzetno skupa i zato moramo da imamo prilive u budžet. I treća stvar je naravno mentalno stanje nacije. Vidite neke druge zemlje gde su ljudi realno disciplinovani, ali gde više ni potpuno zatvaranje ne daje efekte zato što ljudi jednostavno ne mogu da izdrže više. Dakle, mi se trudimo da se to ne desi u Republici Srbiji, trudimo se da između ove tri tačke nađemo neki balans. Ja imam stalne sastanke i stalnu komunikaciju sa medicinskim delom kriznog štaba. Hvala i njima, pokušavaju da razumeju, pokušavaju da nađu kompromis i da pristanu na kompromis, iako je naravno njihov posao da zastupaju najstrožije, najoštrije moguće mere. Ja se nadam da ćemo mi moći da popustimo mere sledeće nedelje. U ovom trenutku deluje da nam brojevi stagniraju, da nam procenat stagnira. Mi smo danas imali 5.226 novozaraženih, što je otprilike oko 30% pozitivnih u odnosu na ukupno testirane, što je ogroman procenat, zastrašujući procenat, ali opet procenat koji stagnira ili polako pada u odnosu na prošlu nedelju. Tako da je za sada, mislim da nas opet vadi nas vakcinacija, da nismo uspeli kao zemlja i velika zahvalnost predsjedniku Vučiću na svoj pomoći, na svoj podršci u nabavci vakcina, da nismo uspeli da nabavimo ovoliko vakcina, da imamo ovako dobro organizovan sistem za imunizaciju, imali bi danas i preko 10.000 zaraženih. Vidite šta se dešava u ostalim zemljama. Dakle, ide dobro. Verujte da svaki dan razmišljamo o tome kad možemo da popustimo mere, ali opet u ovom trenutku ipak je najvažnije da damo podršku našim zdravstvenim radnicima. Preko godinu dana nisu imali odmor, ne mogu da vide svoju decu, ne znaju koliko će vremena provesti sa njima, ne znaju kada rade, kad su im smene, zaista moraju da osete podršku svih nas, tako da imamo u vidu privredu, ali sada su najvažniji zdravstveni radnici, one najviše trpe. Tako da, evo, ja vam obećavam i vama i svima u Srbiji, građanima i privredi, razmišljam o tome, ali molim vas u ovom trenutku samo da svi vodimo računa o disciplini, merama, vakcinaciji, prijavi za vakcinaciju, da bi naši zdravstveni medicinski radnici i nemedicinski radnici koji rade u COVID bolnicama osjetili da zaista razumemo kroz šta prolaze zarad svih nas. Hvala. Zahvaljujem. Ja samo da dodam jednu informaciju da je od danas u toj takozvanoj crvenoj zoni u Batajnici je i naša koleginica narodna poslanica Aleksandra Marković Pavlović koja se dobrovoljno prijavila. Tako da je to doprinos borbi protiv COVID-a. Ja bih samo hteo da pre nego što dam reč Milan Krkobabić se javio, da vas samo zamolim poslanike da ne morate da se javljate, utvrđena je već lista. Lista je posle Samira Tandira, Šaip Kamberi, Branimir Jovanović, Života Starčević, Elvira Kovač, Đorđe Milićević, Milimir Vujadinović, Uglješa Marković i Aleksandar Mirković, pa dokle stignemo do 19 sati. Tako da sada se javio ministar Krkobabić. Izvolite. Gospodine Dačiću, gospođo Brnabić, uvaženi narodni poslanici, uvaženi narodni poslaniče, zahvaljujem vam na pitanju. Ako mi dozvolite da ga oceni, mada ministar nema pravo da ga baš ocenjuje, tu je da odgovori. Pitanje je konkretno, direktno i ja bih rekao pravo. To je pitanje iza koga stoje i ljudi iz Banata, od Plandišta do Bača. To je pitanje iza koga stoje ljudi iz Kladova, ali i oni iz Bajne Bašte. To je pitanje iza koga stoje ljudi iz Trgovišta, ali i iz, kako vi kažete, oblasti koju zovete Sandžak. Mi ćemo oficijalno reći Zlatiborski i Raški upravni okrug. Vi se nećete ljutiti. Naravno da ste vi u tom pitanju već i sugerisali jedan pravi i ključni odgovor. To je to partnerstvo,
urbanog i ruralnog dela Srbije. Danas u Srbiji u ruralnom delu živi preko 40% ljudi. Naš osnovni zadatak ove vlade i budućih vlada je da poradimo upravo na tom partnerstvu urbanog i ruralnog, ali ne tek tako da poradimo pa da se setimo povremeno ruralnih delova kad korona uzme maha, pa imamo blokirane granice i onda ne znamo gde ćemo na godišnji odmor. Jeste pitanje godišnjih odmora veoma bitno, ali za ovu republiku postoje mnogo bitnija pitanja. Jedno je i ovo. Ja bih tu prvi plan istakao takozvanu Lajpcišku povelju, koja je potpisana decembra meseca prošle godine. 27 ministara Evrope to potpisalo i definisalo održivost gradova u Evropi do 2030. godine. Šta to znači? Isti problem ih muči kao i nas. Koja su rešenja? Pa rešenja su pre svega precizno definisanje određenih zakonskih stavova, normi, koje obavezuju. Ali šta obavezuju? Obavezuju ono što je ključno. To je transfer sredstava iz urbanog dela u ruralni deo. To je ključ svega. Možemo da pričamo u nedogled, ali sve počinje i završava se sa konkretno novcem. Prema tome, urbani deo koji baštini sirovine, dobre ideje, dobre talente ljudi koji dolaze iz ruralnih delova, ima obavezu da deo tog profita transferiše ruralnom delu. I zato vaše pitanje sad konkretno. Kako to da neko 30 ili 40 km od centra nema stomatologa, nema apoteku i da ne nabrajam? Mogao bih da nabrajam satima, ali zadržat ćemo se na tom. I tu je odgovor. Upravo tim partnerstvom, ako ga definišemo na valjan način i ako definišemo sredstva koja će iz određenih centara ići u rubna područja, omogućit ćemo tim ljudima da se dogovaraju, to je osnovno, da odlučuju i da planiraju. Ili prvo da kažemo da planiraju, pa kad isplaniraju, onda i da odlučuju. Znači, to je celokupna inicijativa da lokalna zajednica konačno bude stavljena u centar. Ako mi dozvolite, spomenuli ste te puteve, spomenuli ste sve to, neophodno nam je da na nivou države jasno u narednom periodu, a podsjetio bih vas da investicionim planom predsednika Republike Aleksandra Vučića predviđeno je izdvajanje 5 milijardi evra, pazite gospodo, 5 milijardi evra za 5000 km lokalnih puteva. Predviđeno je 3 milijarde za izgradnju vodovoda i kanalizacije južno od Save i Dunava. Idem po Srbiji, ovo je neka moja sugestija i članovima vlade i predsednici, morali bismo malo transparentnije da nastupamo, da ljudi u lokalnim sredinama znaju koji će to putevi biti urađeni, kada i kako. Lepo je imati narodne poslanike, pa se oni zauzimaju u Skupštini za svoj kraj, ali mi nećemo rešiti pitanje ruralnog razvoja ako imamo jakog narodnog poslanika koji će uspeti da se izbori. Šta ćemo sa onima koji nemaju takvog poslanika ili nemaju kontakte? Nužno je da imamo jedan koncept, potpuno transparentan, vidljiv i da ljudi imaju tačno predočena rešenja. Uz ovo osnovno čemu smo govorili, ta nova zakonska rešenja koja će po meni podrazumevati i novu teritorijalnu organizaciju Republike Srbije, ovo je isto bitno za građane Srbije, mi danas model teritorijalne organizacije koji imamo, to je model iz 65. godine. Sve evropske zemlje koje su bile, ajde da kažemo na toj strani gde smo bili i mi, 2004. 2008. Slovenija, Hrvatska, Češka, potpuno su primenile jedan novi model teritorijalne organizacije i ja očekujem da ćemo kod ovih ustavnih pitanja, kad budu došla na red, da pokrenemo jednu široku, jednu pravu, javnu raspravu, da vidimo kakav nam je model teritorijalne organizacije Srbije najadekvatniji, kakav nam je najprimereniji. Znači, ne sad Krkobabić ili neko hoće ili neko iz Evrope ili mi, kad kaže mi, Sandžaka ili Bača ili Trgovišta, hoćemo da pravimo nove opštine. Nije poenta u novim opštinama.
Poenta je da ljudi u tim sredinama neprikosnoveno, samostalno dogovaraju, planiraju i odlučuju. I naravno, reći ćete odakle pare. Pa naravno, dolazimo do ključnog momenta, to je da se izvrši adekvatan transfer sredstava. To je prvi deo. Pitali ste me i konkretno šta ćemo preduzimati. Tretirali smo 4 krupne grupe pitanja. Prva je vezana za egzistenciju i izvore egzistencije. Osnovna stvar je danas, pogotovo kod mladih ljudi, pitanje redovne i sigurne zarade. Ako imaju redovnu i sigurnu zaradu, postoji mogućnost da se odluče, da ostanu i da žive. To je prvo. Šta je redovna i sigurna zarada? To je porodično gazdinstvo na selu, slažete se sa mnom. To je porodično gazdinstvo povezano u zadrugu. To su stari, to su novi zanati, to su mala porodična preduzeća, to je seoski turizam. To su ti oblici egzistencije na kojima moramo da poradimo. Ne znam da li je tu ministar Nedimović, on bi mogao mnogo šire da govori o merama koje će Ministarstvo poljoprivrede preduzeti. One se svode prosto na određenu vrstu subvencija. Šta je to što je srpska država spremna i koliko da odvoji da pomogne srpskog domaćina, domaćine u Srbiji? Ajde da budemo precizni. Cilj je da taj hektar naše obradive zemlje, koji danas odbaci 1.000 dolara, u budućnosti se primakne holandskom modelu od 24.000 ili bar danskom od 17.000. Vidimo gde su nam mogućnosti. Drugi set pitanja koji je ključan, to su pitanja infrastrukture, o njima sam malo pregovorio, predviđena su velika sredstva, ponavljam, moramo biti konkretni, moramo biti jasniji sa planovima i transparentniji. Mislim tu pre svega na vodovod, kanalizaciju, lokalne puteve, atarske puteve, ali mislim i na napon struje. Mali broj ljudi danas u Beogradu zna da napon struje u Srbiji varira. Mali broj ljudi zna da ima sela gde ljudi, kažu mi termin, sade bandere. Znači, sami ih stavljaju. Ovo nije kritika, ovo je odslikavanje realnog stanja da bismo mogli upravo da ga menjamo, da vučemo prave poteze. Znači, hoćemo napon, hoćemo IT vezu koja će biti dostupna, mobilni signal. To su neke stvari koje su ključne za pitanje infrastrukture. Treća grupa pitanja, ako mi ministar finansija dozvoli, ovo je bitno i za njega, vezana je za oblast... Nema šta ministar financija vama da dozvoljava, vi ste u Skupštini, niste na sednici vlade. Ja vam dozvoljavam, ali vas molim da završite brzo. Znači, treća grupa pitanja vezana je za oblast društvenog standarda. Tu je pre svega zdravstvena zaštita, obrazovanje, svi oblici društvenog standarda koji su neophodni za život jedne lokalne zajednice. Ako govorimo o zdravstvenoj zaštiti, uvod je bio upravo o sučeljavanju sa virusom korone, da vidimo kakva nam je ta primarna zdravstvena zaštita i koliko smo spremni da u tim prvim linijama seoskog područja pružimo tu adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Četvrta grupa pitanja koja je ključna, posebno će vas interesovati, to je pitanja vezana za negovanje tradicije kulturnog identiteta. Kulturni identitet je nešto na čemu moramo posebno da poradimo. Svako mesto, svaki kraj u Srbiji zaslužuje posebnu pažnju, treba da bude uvažavan, a te osobenosti treba da dižemo na pijedestal. One moraju da budu osnov za negovanje kulturnog identiteta. Podjednako kao i pismo o kome je poslanik Glišić govorio. Tačno, imamo i latinično, imamo i ćirilično, oni su u upotrebi. Jezik je deo kulturnog identiteta, ali mi taj deo identiteta moramo da negujemo i da mu dajemo osobenost. Zbog toga ćemo u narednom periodu snažno podržavati manifestacije kulturne koje upravo ističu osobenost određenog kraja. Zašto to govorim? Pa, kad kažemo osobenost određenog kraja, mislim i na ekonomiju. Izuzetno je bitno da brendiramo određene proizvode, da kažemo to i to područje je geografski zaštićeno, to i to područje predstavlja dragulj ove zemlje i jednostavno šaljemo poruku kupcima ili korisnicima usluga ili ljudima koji žele da to posete, da se bave
seoskim turizmom ili sličnim delatnostima. Pred nama su veliki poslovi, treba nam puno znanja, imamo ga, Akademijski odbor za selo, Srpske akademije nauka i umetnosti, potrebno nam je htenje i opredeljenje i neophodno nam je mnogo novca. Zato sam govorio o ministru finansija, izuzetno nam je potrebno mnogo para za ovakve stvari. Završit ću jednim pojašnjenjem. Nedavno sam pratio novinara Boška Jakšića, interesantna je stvar bila. Istočna Nemačka i zapadna Nemačka su se ujedinile posle pada Berlinskog zida. U periodu od 30 godina izdvojeno je 5.000 milijardi evra za integraciju Istočne Nemačke. Danas gotovo 58% upitanih stanovnika Istočne Nemačke kaže ja sam i dalje građanin drugog reda. A među 500 vodećih kompanija nemačkih, 26 svega je s istoka. Znači, to je dugotrajan, skup proces i zahteva na kraju da smo svi sa jedne strane. Ovde nema opozicije, moramo biti svi sa iste strane opredeljeni ili polako, ali sigurno sela Srbije će nestajati. Hvala. Hvala. Da li gospodin Tandir hoće? Izvolite. Predsednici vlade na odgovoru. Hvala ministru na iscrpnom odgovoru. Hoću da istaknem da razgovor koji smo imali, predsednica vlade i ja, imao za cilj da sve one otvorena pitanja koja smo delegirali da sprovedemo u dijelo, da ih riješimo, i ona se nisu ticala samo mog bošnjačkog naroda, nego svih građanki i građana. I to je otprilike svrha i ovog parlamenta i narodnog poslanika, a i izvršne vlasti. Što se tiče drugog seta pitanja, moje pitanje, spominjali smo više puta infrastrukturu, mislim da je to ključna riječ, i moje pitanje se odnosi da li će autoput Miloš Veliki biti izgrađen do decembra, kako je planirano, do Požege. Znači, nema ekonomskog razvoja tog dijela Srbije, odakle ja dolazim, znači Sandžaka, nema bez izgradnje autoputa. I sad najavljuje se u medijima određena kašnjenja, da li je to tačno, da li nije tačno. Takođe, ono, juče smo imali ministar Momirović, pošto nije ovde, znači pitanje vama, jako kvalitetnu diskusiju, i koliko naše građanke i građani prate ovu skupštinu, ja sam dobio dva maila od dvojice predsednika mesnih zajednica. Jedan je MileševDo, on je Ilija Svičević, znači Srbin, i drugi je Kaćevo, gospodin Džemaludin Hajdarević. Njih zanima jedno te isto pitanje. Znači, koliko su građani okrenuti životnim pitanjima. Šta će biti sa pristupnim saobraćajnicama autoputu kada on prođe ka Dugoj Poljani? Znači, za opštine Prijepolje, Priboj i Nova Varoš. Da li je to planirano? Kako će biti sprovedeno? I zanima ih ovaj stari magistralni put preko Mileševog Dola. To je pitanje za predsednicu vlade. Drugo pitanje ide ministru prosvete. Takođe, zamoljen sam od građanki i građana Novog Pazara, kada je u pitanju izbor direktora škole, osnovne škole Đuro Jakšić u naselju Trnovo. Oni su uputili dopis ministru, uputili su dopis skupštinskom odboru, gdje se žale da nisu uposlenici te škole imali tajnost glasanja. Znači, mene zanima šta će ministar da učini u povodu, da li je dobio dopis i šta će da učini da bi ispoštovali ove ljude. Hvala vam. Hvala. Premijerka Brnabić, izvolite. Hvala. Da potvrdim, dakle, obećanje izvođača radova je da će autoput Miloš Veliki do Požege biti završeno do Svetog Nikole, dakle 19. decembar ove godine. Dakle, otvaramo i tu deonicu Čačak-Požega, velika stvar. Vi znate, mi paralelno sa tim radimo i uređivanje Ovčarsko-Kablarske klisure, koje je zaista biser Srbije, i želimo da pokažemo i građanima da radimo paralelno na stvarima, dakle da ne kasnimo. Ako već izmeštamo saobraćaj iz Ovčarsko-Kablarske klisure zahvaljujući autoputu, da ćemo odmah ovo da sređujemo kao zaista izuzetnu turističku i prirodnu destinaciju,
predeli izuzetne prirodne lepote, tako da i na tome radimo. Izdvojili smo nekih 100 miliona dinara samo za sređivanje Ovčarsko-Kablarske klisure u 2020. godini. Osim ako, što se autoputa tiče, osim ako nemamo dodatnih nekih ozbiljnih problema koje može da nam napravi koronavirus, zaražavanja radnika koji rade na autoputu, mislim da zaista mi tu imamo odlične partnere, kineski CRBC, neverovatno kvalitetna kompanija, ispunjavaju sve što kažu, tako da ja verujem da ćemo imati do kraja godine autoput do Požege, a onda krećemo dalje, Požega-Kotroman, dakle i ono što je važno za taj deo Srbije. Što se tiče pristupnih saobraćajnica, evo tu vas pozivam ponovo da dođete, da imamo sastanak sa ministrom Momirovićem, sa njegovim timom, da pogledamo sve mape, da dođe i predsednici opština, pa da znate, da se dogovorimo i da je to, čini mi se da je tako najbolje i najpraktičnije. Hvala. Hvala. Prvi potpredsednik i ministar prosvete Ružić. Zahvaljujem, predsedniče. Narodni poslaniče, zahvaljujem na pitanju. Dakle, vrlo kratko, kao i uvek do sada, u skladu sa procedurama, ukoliko je taj upit ili rezerva izražena, sektor za inspekcijski nadzor će promptno reagovati i u skladu sa tim nalazom vidjet ćemo da li su te tvrdnje utemeljene ili ne. I to je nešto što praktično dnevno radim. Hvala vam. Hvala. Poslanik Tandir, 2 minuta. Želim da istaknem kao predstavnik najjače bošnjačke stranke u Srbiji, kao šef poslaničkog kluba Stranke pravde i pomirenja, posebno čin predsednika države Aleksandra Vučića i njegovu donaciju u vakcinama Bosni i Hercegovini, to je nešto što, i svim drugim susednim zemljama, to je nešto što mi podržavamo kao politiku pomirenja. Kreator te politike jeste lider naše stranke, akademik Muamer Zukorlić, i dogovor koji smo napravili sa predstavnicima Srpske napredne stranke jeste da se odnos između bošnjačkog i srpskog i srpskog i bošnjačkog naroda podigne na jedan najveći nivo i da radimo na relaksaciji prilika u regionu. Znači, nema stabilnosti, trajne stabilnosti jugoistočne Evrope i jugozapadnog Balkana bez dobrih odnosa bošnjačkog i srpskog naroda, i sve ovo što radimo na rešavanju otvorenih pitanja, infrastrukturnih, ekonomskih pitanja, jeste da se isprave neke nepravde iz prošlosti. Ja hoću samo da istaknem da ova vlada već ima neke rezultate, pogotovo velike rezultate, pogotovo kada je u pitanju ekologija. Hoću da se zahvalim na sredstvima za opštine Priboj i Prijepolje, 36 miliona dinara i 15 miliona dinara za plutajuće prepreke. Takođe, hoću da se zahvalim na svem onom što je u planu da učinimo, pogotovo kada je u pitanju infrastruktura i turizam. Hvala. Hvala. Idemo dalje. Narodni poslanik Šaip Kamberi, izvolite. Hvala. Gospodine predsedniče, gospođo predsednice, članovi vlade, dame i gospodo narodni poslanici. Od preuzimanja ovog mandata kao narodni poslanik, bez obzira kako se ovde doživljavaju moji govori, ja uporno pokušavam da ukažem na potrebu da Republika Srbija preduzme mere za sprečavanje širenja i institucionalizovanja jezika mržnje i međuetničkih provokacija. Učinio sam to po meni na tečnom srpskom jeziku, ali izgleda da vi i ja govorimo drugačiji srpski. A kada sam koristići svoje pravo govorio i na svom maternjem albanskom jeziku, naišao sam na prezir, buku mojih kolega i nepodnošljivost da me makar 5 minuta saslušaju. Ali bez obzira na sve, ja ću nastaviti da govorim o temama koje neki ne bi želeli da čuju, ali koje smatram da su ključne za poštovanje ljudskih i manjinskih prava, izgradnju demokratskog društva, ali i izgradnju dugotrajnog mira i dobrosusedskih odnosa u Zapadnom Balkanu. Poznato je da nakon oružanih sukoba ili perioda teških kršenja ljudskih prava kao i ratova, malo je zadataka koji su toliko aktuelni kao pomirenje. Pomirenje sa samim sobom, pomirenje sa stvarnošću, pomirenje sa svojim neprijateljem. Pomirenje podrazumeva da su raniji neprijatelji pronašli osnov za zajednički život. Pomirenje je zato proces gde se realnost konflikta posmatra u perspektivu budućnosti.
Upravo u tom cilju, posredstvom Evropske unije i SAD, pokrenut je dijalog između Kosova i Srbije koji ima za cilj normalizaciju odnosa između dva naroda i dve zemlje, a normalizacija odnosa sa Kosovom je takođe od istinskog značaja za određivanje brzine pristupnih pregovora Srbije i Kosova sa Evropskom unijom. U cilju normalizacije odnosa, stvaranja dobrih međuetničkih odnosa i stabilnosti na Zapadnom Balkanu, u cilju smirivanja čestih uzavrelih strasti koje su ozbiljno rizikovale sam proces dijaloga, EU je uvek prizivala sve političke aktere u Srbiji, na Kosovu i ostatku regiona da se uključu u akcije koje stvaraju, promovišu atmosferu pogodnu za pomirenje, regionalnu stabilnost i saradnju. I pored ovakvih zahteva koji dolaze od strane EU, svedoci smo čestih i nepotrebnih provokacija koja ceo proces pregovaranja rizikuju da vrate na polaznu tačku. U ranijem periodu čovek zadužen za provokacije od strane Srbije bio je Marko Đurić, ali od kako je on otišao u Ameriku, nažalost, njegovu ulogu je preuzeo predsednik Vučić. Objavljivanje karte Kosova sa srpskom zastavom simbolička je provokacija koja pokazuje dalje pretenzije Srbije prema Kosovu, ali ona predstavlja i simboliku Kosova bez Albanaca, simboliku parole 90-ih Albance preko prokletija, a znamo svi kako je ta politika završila. Sa druge strane, svesni smo da u srpskoj političkoj sceni Kosovo više od 30 godina predstavlja ambar za prikupljanje nacionalističkih glasova. Te i ova slika koju je predsednik Vučić objavio na njegovom Instagram profilu može naznačiti početak kampanje za naredne predsedničke i izbore za glavni grad. Ovaj akt predsednika države treba posmatrati u svetlu isprobanog recepta da kada se pojavi neki unutrašnji problem treba izazvati spoljnopolitičku tenziju kako bi se pažnja domaće javnosti odvukla na drugu stranu. Međutim, smatram da je u interesu svi da se Jovanica i druge afere koje prete da Srbiji ponove istoriju u vidu Brionskog plenuma ne bi trebalo da se koriste kako bi se još više produbili odnosi sa Albancima i Kosovom. Hvala gospodine Kamberi, pošto vam je isteklo 3 minuta. Premijerka Brnabić, izvolite. Hvala vam. Poštovani narodni poslaniče, ovo je Narodna skupština Republike Srbije. Vi ste narodni poslanik Republike Srbije. Dakle, morate da poštujete Republiku Srbiju i morate samim tim takođe da poštujete da je Kosovo i Metohija autonomna pokrajina u okviru Republike Srbije. Oko ovoga nema dvojbe, nema preteranih emocija, nema ljutnje i nema rasprave. Ovo je potpuno jasno. A posebno i pre svega u ovom domu. Karta autonomne pokrajine Kosova i Metohija, koja je obeležena srpskom zastavom, je karta koja je uobičajena. Tu kartu, tako, sa tom srpskom zastavom, priznaje više od polovine zemljene kugle. Dakle, oni koji misle da Kosovo nije u Srbiji, su u manjini na ovoj planeti. I brojčano po broju stanovnika, i po broju zemalja u Ujedinjenim nacijama. Karta neke druge zemlje, ili neke druge zastava neke druge zemlje, ili neke druge izmišljene zastave na teritoriji Kosova i Metohije pokazuju pretenzije stranih sila ka srpskoj teritoriji. Dakle, to ne bi bilo u redu. A ovako kako je stavio predsednik Aleksandar Vučić, to je istina i to je tačno tako kako treba da bude. Što se tiče dobrosusedskih odnosa na
Zapadnom Balkanu. Mislim da zaista niko u poslednjih ne znam koliko decenija nije uradio više od predsednika Aleksandra Vučića za dobrosusedske odnose na Zapadnom Balkanu. Nije reagovao niti na jednu provokaciju. Svaki put kada su drugi provocirali, trudio se da pošalje poruke mira, razumevanja, saradnje. Trudio se da Srbija ne odgovara na agresivan način, zato što nikome u ovom regionu nije u interesu da region bude nestabilan i da mir ovde u ovom regionu ponovo dođe u pitanje. Nikome to nije u interesu, ponajmanje Republici Srbije. Zbog toga, između ostalog, inicijativa Mini Schengen. Zbog toga, od pre nekih mesec i po dana, građani Republike Albanije u Republiku Srbiju mogu da uđu bez pasoša, samo sa ličnom kartom. Znate ko je to inicirao? Aleksandar Vučić. Ja ne znam da bilo šta bolje od toga govori. Mi možemo ovde da pričamo političke floskule. Političari smo, razumem, vama idu i lokalni izbori, treba sada pokušati da nabacite još neki glas, još neki procenat, ali ovo je istina. I kada pričamo o dijalogu Beograda i Prištine, a ne Kosova i Srbije, kao što vi kažete, nego Beograda i Prištine, taj dijalog održava Beograd i predsednik Vučić. Upravo zbog mira i upravo zbog stabilnosti. Ali u ovom trenutku postoji samo jedna tačka kada govorimo o dijalogu. Samo jedna stvar o kojoj pričamo. Zajednica srpskih opština. Zajednica srpskih opština je predviđena, da vas podsjetim, prvim sporazumom o normalizaciji. Prvi sporazum o normalizaciji potpisali su politički lideri u Prištini. Potpisala je takođe i Evropska unija, ispred Evropske unije, odnosno u ime Evropske unije, njihova visoka predstavnica koja je tada moderirala dijalog, Catherine Ashton, i naravno predstavnici centralne Srbije, odnosno Beograda. Iz tog prvog sporazuma o normalizaciji ostala je jedna neispunjena obaveza, jedina koju je Priština imala da ispuni, osnivanje zajednice srpskih opština. Nema drugog sporazuma o normalizaciji dok se ne implementira prvi sporazum o normalizaciji. Zajednica srpskih opština. Ako pričamo o dobrosusedskim odnosima, ako pričamo o pomirenju među narodima, među nacijama, onda treba da pričamo o tome da ozbiljni ljudi, ozbiljni državnici implementiraju ono što su dogovorili i na čemu stoji njihov potpis u ime neke njihove institucije. I konačno, pošto smo sada bili svedoci formiranju takozvane vlade u Prištini, dakle vlade privremenih institucija samouprave u Prištini, ponovo vidimo provokaciju. Ponovo vidimo ljude koji ne samo što ne mogu da stoji iza svog potpisa u prvom sporazumu o normalizaciji, pa ne ispunjavaju taj briselski sporazum i ne osnivaju zajednicu srpskih opština, već ponovo na očigled celog sveta krše sopstveni ustav. Srbi u toj vladi privremenih institucija, moraju po tom ustavu te takozvane Republike Kosovo da imaju dva mesta. Mi treba da razgovaramo sa ljudima koji ne poštuju ni taj svoj takozvani ustav.
ali smo i dalje tu, ali smo i dalje za stolom, ali i dalje molimo da pričamo. Zašto? Zato što mi za mlade generacije moramo da napravimo potpuno drugačiju budućnost nego što je bila prošlost na ovim prostorima. I to pravi pre svega Aleksandar Vučić. Srbija, Beograd, vlada Republike Srbije, pa i ovaj dom su tu da mu daju punu i potpunu podršku u tome. Ja vas molim i kao predstavnika albanskog naroda da razgovarate sa političkim liderima u Prištini i skrenete im pažnju na to da je za dobro susedske odnose, za bolju budućnost, u stvari najvažnije da poštujemo ono što smo dogovorili i ono što je potpisano. Zajednica srpskih opština. I da ako već imaju ustav u nekoj njihovoj zamišljenoj državi, onda dok žive u toj zamišljenoj državi, sami oni moraju taj ustav i da poštuju. Nisu ga poštovali ni kada su formirali svoju takozvanu vojsku, ni sada kada formiraju svoju takozvanu vladu. Kako, evo recite mi vi, ozbiljan ste političar, ozbiljan čovek, kako onda da se nastave razgovori sa ljudima koji ne poštuju ni svoj ustav, ni prethodno potpisane dogovore i stalno provociraju? Ali tu smo, mi moramo da obezbedimo drugačiju budućnost. Ta budućnost je razgovor o školama, obrazovanju, autoputevima, zajedničkim prugama, letovima, poslovima, naučno-tehnološkim parkovima, nešto što će dati šansu ljudima da žive na tim prostorima, da znaju da su bezbedni i da znaju da je pred njima neka sigurna i svetla budućnost. Hvala. Hvala. Ministar Selaković, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi gospodine predsedniče Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, uvažena predsednice vlade, kolege ministri. Kada u Skupštini privremenih institucija samouprave u Prištini reč dobije poslanik srpske nacionalnosti i govoreći o našoj južnoj pokrajini kaže Kosovo i Metohija, toga trenutka mu se oduzima reč, izriče kazna, a neretko i on udaljuje iz sale za sednice. Kada u Narodnoj skupštini Republike Srbije narodni poslanik albanske nacionalnosti nastupi govoreći suprotno ustavu i zakletvi koju je položio stupajući na dužnost narodnog poslanika, dopusti mu se da kaže šta je mislio i šta je hteo do kraja, bez obzira na to da li je istinito ili ne ono što kaže. E vidite, to je razlog zašto je ovo ovde država. A zašto naša južna pokrajina to nije? Dakle, svako od nas ko stupa na javnu funkciju potpisao je zakletvu. Uveren sam da je to i uvaženi govornik na čije reči sam se javio da repliciram. Proziva se predsednik Republike Aleksandar Vučić što je na svoj Instagram profil u danu kada smo obeležili 17 godina od 17. marta, u danu u kome je spaljeno 34 srpske crkve i manastira, u danu u kome je, ako se ne varam, 11 ljudi izgubilo svoj život, u danu u kojem su u divljačkim nasrtajima hordi spaljeno i uništeno preko 800 kuća, proterane hiljade Srba iz sela gde su živeli vekovima, oni i njihovi preci. I napada se predsednik naše države, što je na kartu naše južne pokrajine postavio našu državnu zastavu. Ali toliko opet o tome koliko u Srbiji se osporava sloboda govora, koliko se u Srbiji ugnjetava drugačije mišljenje, koliko je Srbija
neslobodna i nedemokratska. Toliko o tome koliko manjka i našim parlamentarcima neke etičnosti u obraćanju. Pa se onda još napadne i naš ambasador u Sjedinjenim Američkim Državama kako je on navodno bio protagonista priče protiv Albanaca. Ne, ne, nemojte da menjamo teze. Malo pre je rečeno da je prikazana karta sa Kosovom bez Albanaca. To nije tačno. Državna zastava Republike Srbije je zastava svih naših građana, bez obzira na nacionalnu i versku pripadnost. Ali je istina da u Bujanovcu Srbi nisu u vlasti. Iako nisu zastupljeni sa 4, 5 ili 10%, nego sa preko 40% u lokalnom stanovništvu. E tu vidite razliku između reči sa jedne strane i dela sa druge strane. Ali ja razumem uvaženog narodnog poslanika. Tu je reč o tekstu verovatno koji je napisan na jednoj drugoj adresi. Tu je reč o tekstu koji je dobijen zadatak da se pročita. I u redu, neka svako od nas radi ono što je naš posao, što je njegov posao, što je naš posao i što su naši zadaci. Naš zadatak je da branimo i čuvamo ustavni poredak Republike Srbije. Na to smo se zakleli građanima i stavili potpis na zakletvu na koju je to učinio i onaj koji u današnjem govoru očigledno tu zakletvu prekršio i kome ona nije važna. Ali svakome na čast. Hvala vam.